očekujem da bude mnogo golova i da skupimo željenu cifru za nabavku jedne infuzione pumpe za službu za transplantaciju kosne srži na Institutu za majku i dete. Ona košta negde oko 1.500 evra, to je ono što ćemo mi bolnici u stvari da dajemo i to je ono što radimo. Već 26 godina prikupljamo donacije za bolnicu da bi poboljšali uslove lečenja ove dece, jer Institut za majku i dete je zapravo najveća ustanova u kojoj se leče deca iz svih drugih bolnica, dolaze tu upravo na transplantaciju kosne srži, ne samo iz Srbije, već i iz celog regiona. Osim što sam domaćin ovde i voditelj, bit ću i, da kažem, komentator, fudbalski komentator, pa eto, nekako pokušamo da kroz šalu i kroz neke anegdote malo ulepšamo ceo ovaj događaj i tako da mislim da će generalno biti zanimljivo i drago mi da su se odazvali ljudi u ovolikom broju i mislim da će biti pre svega dobra zabava, ali samim tim dižemo i svest o nekim bitnim stvarima kao što je konkretno u ovom slučaju da se dobro zaštitimo od sunca. Utakmica je upravo počela. Ja sam se izuzela od davanja golova i rekli su mi da mogu počasni penal da pucam, tako da ću tad da probam da dam gol, ali mislim da je mnogo važnije i naše prisustvo, ne samo poznatih ličnosti, nego svih ljudi koji su podržali ovu akciju. Pošto je sad popularan ovaj VAR sistem, neću ga ni gledati, svirat ću jedno 30 penala danas. Iako sam prvi put u životu, bit ću u ulozi sudije, tako da mislim da ću se snaći, ima da me pljuju sa strane. U stvari neće, zato što ću za obe ekipe da sviram penale. Kad sam bila mala, volim sport, igrala sam sa bratom i njegovim društvom, tako da nadam se da sa tim nekim mini iskustvom ću da se snađem danas i mislim da ćemo se svi lepo zabaviti i prvenstveno da pomognemo i razlog zašto smo došli ovde su toj dečici, tako da mislim da će biti super. Kad god je u pitanju neka humanitarna akcija, ja se borim svim srcem, a danas ću se boriti i rukama i nogama, pa ako bude dozvoljeno da dam čak go i rukom, ja ću ga dati, samo da damo što više golova, da se prikupi što više novca. Ove ozonske motač, mislim, to je toliko uništeno, to više uopšte nije ono sunce kao pre 20 godina. Vi kad ste išli pre 20 godina na more, ja nisam morala da se mažem, prosto nije bilo takvo sunce. Sad koliko je to sve uništeno, da ja čim izađem na sunce ja dobijam alergije. To više nije ono da ti pocrveniš ili pocrniš, nego to su zaista alergije. Sunce naravno ima svoje dobre strane i neophodno nam je za brojne stvari, od sinteze vitamina D i nekog bioritma koji pratimo zahvaljujući tome, ali i brojne neželjene efekte od kojih ipak možemo da se sačuvamo na neki način. Najkraće rečeno kako, ne treba se izlagati suncu od 10 do 16 časova, posebno tokom letnjeg perioda. Moram da priznam, sad sam bio na moru i prvi dan izgoreo sam zaista kao rak, uopšte se nisam, jer bio sam 5 dana, hteo sam nešto da pocrnim na brzinu, zapravo učinio sam sebi neku medveđu uslugu, pa ja moram da priznam da nemam tu neku, kako bih rekao, nisam dovoljno informisan očigledno. Eto, sad sam saznao da postoje ti neki infracrveni zraci koji su još štetniji nego ovi ultraljubičasti ili kako se već zovu UV zraci. Ali evo, sad mi je drago da će tu biti i doktori i dermatolozi kod kojih ću moći malo da naučim neke stvari oko toga. Pekotine koje vidimo, one obično nastaju ne odmah, nego par sati posle izlaganja suncu. To je takozvana odložena reakcija. Zato je obično neprospavana noć ta koja je zbog pekotina i onih odvratnog onog osjećaja vrućine na koži rezultat lošeg, dakle neadekvatne zaštite. Da bi to sprečili moramo da mažemo kreme. Kreme toliko često da koža nikad ne treba da bude suva. Kad govorimo o kupanju, pre ulaska u more ili reku ili jezero mora da se namažemo. Čim izađemo, istuširamo se, osušimo i odmah se namažemo. Ono što je takođe važno znati da hladovina nije zaštita od sunca. Hladovina propušta i ultraljubičasto i infracrveno zračenje, a refleksija, to je onaj fenomen odbijanja zraka od vodenu površinu ili zimi od sneg, je takođe nešto što nam smeta.